Da ne znamo sve što znamo u ovom domu na Umci, sve bi nam izgledalo uobičajeno. Ovako prepoznajemo pokoji stidljiv pogled koji traži odobravanje, ali i nestrpljenje u Radinoj želji da nam pokaže sve i ispriča koliko joj je lepo. Na ovom domu je super. Imam novu sekcu, novu drugaricu, kupala sam se u novoj kari, imam svoj orman, igram igre na kompjuteru, gledam crtaće. Uživaš li? Uživam. Kako kuvate tkaljicu? Super. Naravno, odgovornost koju su Jokovići preuzeli nije mala, ali vođeni željom da pomognu, uvereni su da će sve biti dobro. Deca se odlično prihvatila i ona njih i uklopili su se, lepo funkcionišu, slažu se i svi su je naravno iščekivali, dugo smo iščekivali da dođu u našu kuću. Nijednog trenutka nismo ni razmišljali da uđemo u tako nešto koje je sasvim donekle rizično, jer ne znamo, ne poznajemo ljude, ali smo bili jako rešeni da to ostvarimo i hvala Bogu dogodilo se to. Devojčica je jako pametna, visprena. Najmlađi u porodici Milica i Vukašin odmah su shvatili da je sve mnogo zanimljivije u troje. Lijepo mi je zato što se uvek zajedno igramo, kad legnemo mi uvek pričamo. Rada, ja ujutru ustanem, nisam baš skroz ustala, Rada kaže Milica ustani, za kasnije ćeš u školu. Rada je mnogo dobra da ovdjeć i dobro. Očekuje se samo još dolazak Radinog oca. On je juče operisan i kada se oporavi, bit će smešten u domu za stare tek stotinak metara od kuće. A samo pre 4 dana njihov susret u Debelji izgledao je ovako. I dok kreće ka novoj školi, među nove drugare, znamo koliko izazova i nepoznanica pred njom i želimo joj samo sreću.